Ćao, dobrodošli na još jedan mali čas majstorstva komuniciranja. Sećate se da smo pre neki dan pričali o četiri glavna načina na koje mi pokušamo da kontrolišemo jedni drugi. Pričali smo o ulozi ispitivača i o ulozi zastrašivača, koje ljudi ponekada ili redovno ulaze da bi na neki način kontrolisali tuđe ponašanje, odnosno da bi pažnju tih drugih ljudi usmerili nekako ka sebi i da bi oni bili, da kažem, gospodari situacije. Danas ćemo pričati o druga dva tipa. Prvi tip je tip koji ćemo nazvati povučeni ili tajanstveni. Imala sam jedan komentar ovde u inboxu koji mi je u stvari dao fenomenalan šlagvort za ovu našu današnju priču. Zašto pričam samo o ljudima koji očigledno dominiraju razgovorom, zašto ne pričam o nekima kod kojih ne vlada princip tiha voda bre groni. Pa super, onda ćemo danas pričati baš o njima. Hajde da vidimo. Neko od vas će verovatno prepoznati ovim ulogama sebe, a hajde da vidimo da li će prepoznati sebe ili druge. To uopšte nije bitno, jer svi smo se mi zapravo rodili i svi smo ovde trenutno u ovom životu, u ovom telu, zato da bismo učili neke lekcije. Pa ništa strašno ako otkrijemo nešto što treba kod sebe da menjamo, to je u stvari sjajno, znači da ćemo postati još bolje nego što jesmo. Dakle, kako se ponaša taj takozvani povučeni tip? Pa prvo da kažem kako taj tip najčešće nastaje. To su deca ispitivača ili zastrašivača. Dakle, deca koje su roditelji na neki način silovali njihove granice, nisu im davali da slobodno ispoljavaju sebe, svoje stavove, svoje autentičnosti, ili su ih stalno zapitkivali, stalno pokušavali da ih kontrolišu svojim pitanjima, da u svakoj sekundi imaju potpuno uvid u njihovu unutrašnjost. Takva deca često postanu ti misteriozni ćutljivci koji se zapravo svojim ćutanjem brane, ono, pozivaju se, obeša na peti amandman ili na koje. Dakle, oni nisu ekstroverti, oni prosto se brane ćutanjem kada ih neko napadne i taj model su sačuvali do dana današnje. Dakle, prvi razlog zašto su ćutljivci tajanstveni, takvi kakvi jesu, to je zato što se zapravo brane od potencijalnih napada. Ali postoji tu još jedan razlog. Znate kako tajne znaju da nas intrigiraju? Kad čujemo samo nagoveštaj toga da se neko bavi recimo nekim tajnim poslovima, razne te ove specijalne službe, MI6, CIA, BIA i slično, ili recimo da neko nešto počne da priča pa onda zastane, procenjuje kao ne, ipak nisi još zaslužio to isto. Nekako nas to zaintrigira i to negde kao magnet vuče našu pažnju. Upravo je to često razlog zašto su ovi povučeni likovi tajanstveni. Zapravo ono što oni žele je da kontrolišu nas, odnosno našu pažnju, žele drugim rečima da oni budu u centru pažnje. Tako što će nas svojim ćutanjem isprovocirati da mi onda krenemo da ih zapitkujemo, da se ponašamo mačice kao ispitivači, pa Bože me, oni su na to detinjstva vjerovatno i navikli. I onda samim tim oni nama budu interesantni, intrigantni i oni su postigli svoj cilj, kontrolišu razgovor. Ono što je karakteristično za ove povučene tipove ličnosti je da oni često uopšte ne vide glavni razlog svojih neuspeha. Glavni razlog je u stvari, to je upravo što su oni toliko zatvoreni da često niti pokušavaju da se umreže sa drugim ljudima, niti traže savet, niti traže pomoć.
često i koji da im se nudi, oni odbijaju i zatvaraju se u sebe. Međutim, oni ne vide često problem u tome, u toj svojoj osobini, već vide problem na potpuno pogrešnom mestu. Pa recimo, ako su ljudi koji su neostvarni u poslu, oni će reći kako, ponavljaće kako teška su vremena, ljudi nemaju para, ovaj prosto naš sistem je jedan nepravedan sistem, samo kriminalci zarađuju i tako dalje. Ili ako ne mogu da nađu partnerku, možda će pričati kako su sve žene pokvarene, zle, lukave, namazane i što god, i jednako naravno i za žene, ako ne mogu da nađu partnera, onda će one Samo neće, znači uvek će nalaziti uzrok u drugome ili u situaciji, a ne u sebi i svoje zatvorenosti. A mi kad smo zatvoreni, tačno je da ćemo se često odbraniti od negativnih stvari, ali također ćemo onemogućiti život i da nam isporuči neke lepe i korisne stvari. A drugi tip ličnosti, dakle, koji također pokušava na taj način da kontroliše naše ponašanje, kada smo u njihovom društvu, su takozvani tipovi ja dam ja. To su ljudi koji često u društvu teško uzdišu, imaju tako neki zabrinut izraz lica, često i uplašen, jer to su često deca zastrašivača. I onda nekako oni prosto izazivaju naše saosećanje, pa čak i želju da im pomognemo, i tako oni u stvari kontrolišu nas, odnosno našu pažnju, privlače našu energiju koju mi često velikodušno poklanjamo jer nam je žao tih osoba u nevolji. Međutim, ono što je nezgodno kod ovog tipa ličnosti je što su to uglavnom nepopravljivi pesimisti. Jer, kako da kažem, njima se prosto ne isplati da im mi pomognemo da reše svoj problem, jer onda više neće crpiti našu energiju, našu pažnju. Zato jako često kada pokušamo da pomognemo ovom tipu ličnosti, da im ukažemo na rešenje njihovih problema, oni će često uputiti ono jedno čuveno ali, odnosno da ali, i opet će otvoriti novu temu, nov problem. Zašto? Pa njih zapravo uopšte ne zanima rešenje, jer oni tako gube izvor energije. Oni žele da to stanje njihovih problema traje. Često su to tipovi koji se jako često izvinjavaju, previše se pravdaju, objašnjavaju, preopšteni su i tako dalje. Podsetimo se da su ovo često zastrašena deca, odnosno zastrašivana, mnogo puta zastrašivana deca, koje su se upravo tim užasnutim izazima lice koje poručuje vidiš kako sam jadan i uplošen, nemoj, molim te više da mi vidiš, u stvari su se branili od svojih agresivnih roditelja, odnosno staratelja. Ako ste i sami prepoznali sebe u nekom od ovih tipova ličnosti, nadam se da će vam to biti od koristi. Sada, ostajem vam dužna još jedan važan odgovor, a to je odgovor što je kraće moguće. Evo, potrudit ću se stvarno da bukvalno u jednoj rečenici odgovorim kako se odbraniti od ova četiri tipa kontrolora, dakle zastrašivač, ispitivač, povučeni, odnosno tajanstveni, i jadan ja. Drugim rečima, kako im ne dozvoliti da kontrolišu našu pažnju, naše ponašanje, našu energiju? Pa, vrlo jednostavno, tako što nećemo da se ponašamo onako kako se od nas očekuje. To je prvi način, a posle ću reći drugi. Šta znači ovaj prvi način? Pa dakle, ako su u pitanju zastrašivači, nemojte se ponašati zastrašeno. Ako su u pitanju ispitivači, dakle oni hoće da nas isprovociraju, da im se mi pravdamo, da odgovaramo njihova pitanja, nemojte se pecati, nemojte odgovarati njihova pitanja, promenite temu ili napustite prostoriju, završite razgovor ukoliko.
koliko je naravno to moguće. Ako se radi o misterioznim povučenim osobama, dakle tajanstvenim, imala sam opet svog pomagača, vidi, kaži da je ćao, moj asistent često i u sesijama. Dakle, ako se radi o tipu jadan ja, onda prosto nećemo tako na prečac nuditi svoju pomoć, interesovati se za probleme te osobe, setit ćemo se da ove stvari ne žele da ih reše i ne znam, sad me moj asistent dekoncentrisao da li pomenu kako da se obranimo od ovih povučenih tajanstvenih, pa ne da se obranimo, nego kako da ne učestvujemo u toj drami kontrola, pa jednostavno tako što nećemo pokazivati zainteresovanost za njihove tajne. Ponašat ćemo se potpuno prirodno kao da oni apsolutno komuniciraju najnormalnije i ništa ne kriju. To je jedan način, dakle, prosto ne reagovati, ne pecati se, ne igrati tu ulogu koju su nam oni namenili. A drugi način, onako malčice nestašan, a nije loše nekad biti malo nestašan, je da im otmemo njihovu ulogu. A to, znači, to ih najviše izluđuje. A ako stvarno želimo da radimo na sebi i našli smo se u nekom od ova četiri tipa, pa onda stvarno treba da zamolimo neko blisko biće da upravo to uradi, da ili ignoriše naše ponašanje u tom trenutku ili da počne i on tako da se ponaša. Ako je zaista neko dragi, dobronameran, prosto verovatno će pogotovo drugo, ako se još malo iskarikira, neko recimo nas imitira kako smo mi kao tajanstveni, distancirani, nemoj mi prići, imam veliku tajnu, nikad ti neću otkriti, onda molim te, pita mi o čemu se radi. I tako dalje, tako dalje, možda ćete se ček zajedno i slatko nasmejati. Znate, ljudi najlepše uputiti prigovore i pa nekada ukazati neku falinku upravo određenom dozom humora. Eto, to bi bilo sve od mene za večeras. Kao što mnogi od vas već i znaju, ovo je opet bio samo deo znanja i veština koje mi delimo, odnosno delit ćemo sa vama na obuci majstorstvo komuniciranja, na kojoj učite da ojačate sebe i da izađete na kraj sa raznim komunikacijskim izazovima. Eto, šta da vam kažem, do sledećeg viđenja. Ja vas ljubim, želim vam prijatan dan večer, zavisi kada ovo budete gledali, i želim vam veliku dozu harmonije u vašoj komunikaciji sa okruženjem. Ćao!